Pozdrav svima ljudi, ja sam Lazy i dobrodošli u novu epizodu Prankta. Ako ne znate ko je ovo, ovo je cura od Magic Leona. A ovo? I moj ljubavnik. Ovo je ljubavnik od ne Magic Leona. Znači, prank ide ovako. Leon je trenutno na terenu. Misli da je Monika na poslu. Monika ima pametnijeg posla. Ok, dosta. Leon, nije moja ideja. Njena ideja. Leon je već puno puta sprenkao svoju djevojku, tako da je ona htjela njega nazad sprenkat, a koga pitaš nego... Da, i tako da sad nadamo se da će ovaj dečko preživit, možda su ovo njegove zadnje snimke života. Možda ga pretvori u žabu. Tog se pazi, tog stvarno pazi, ne. Ali, pazi stvarno, ima žabu. Možda te u psa pretvori. Ili drugog psa. Uglavnom, postavili smo kamere da vam pokažemo, ovdje je jedna. Mislimo da neće skužit, naravno da neće. Dalje, bam bam bam, ispod televizora druga. Bam. I treća, skrivena. Profesionalizam, nemam šta drugo reći. Veju, buraz. To je to, jedva ste čekali novu epizodu Prankta, ne moram ne pitati jer znam. 15.000 lajkova koji možemo krenuti s ovim prankom, bam. E, čekaj, malo ćemo ovu dekicu proširiti, kao... Jel razli dinar stoji tu? Da, zaključak, već. Zato sam vidio ono... Daj,
Ne znam na kome više. Stani! Ste vi meni ovo smjestili sad? Ne, ne, ja čim sam, znači čim sam ušao, vidim to, stao sam, rekao, to je to? Oprav sam pogledao, vidjet ćete, premotajte snimke. Kad sam vidio onu kamericu, sam namignuo onu kamericu. Tako da. Čekaj. Gle, ne možete prengstera, ovaj. Nismo, nismo, da. Da najbolje, već sam vidio kameru kad sam bacio sandvič na njega. Gle, bio si s curom tu, dalje sam morao, ovaj, sad sam sve. E, ali ovo za ljubavnicu se nije ni šalio, kaj? Da, ne. Naravno, ovaj, skužio sam. Tako da vam ne upropasim, da malo prebrizam. Ja, ne, da je bar šako ovako. Čekaj! Još imam pol sandviča. Mene stvarno hvala. Ne! Vidio sam kave! No! Ne možeš mi reći, you just got pranked. Da, ne. A, da. Tako da, gledaj, ispalo je bolje, mislim, što ste će... Ne, dobro, izdaju. Dobro, dobro. Ja, možemo te dio prank. Ma ja, nemoj, ljubila sam sad s njim. Ne, znači, slušaj, ovakav je bilo cijel, ja sam čuo Monika, Monika kaže šš, ko ono, si na poslu, ono, prvo mi to pao na paj, i ono, uđem koji, ali stvarno sam mislio, ono, šta je ovo, ja ovo radim od svoje 7. godine, tak da. Uglavnom, ljudi, to je bilo to od ovog videa, hvala Leonu što to je odigrao kak treba. Je skužio, hvala Moniki, iako je ispala veća žrtva, evo, i dalje joj niš nije jasno. Idemo do 15.000 lajkova, to je bilo to, like, share, subscribe, do sljedeće nedelje, do sljedeće subote, bam.